I ćao svima, ja sam Alfred 1000. Evo, ovo je moj vlog. Ovo je moj drugi vlog po redu. I evo da, sad ću vam pokazati sve što imam ovdje u moje selo gdje ja živim. Evo, kao što vidite, evo stolni fudbal, ja volim stolni fudbal. Evo veliki ring ispred koji ja volim. Evo za malu djecu. Evo. I ovo za malu djecu. Može, joj, samo ljuljaj. Samo ljuljaj, kao. Evo i teren za fudbal. Mali fudbal. Da, kupiš 5, dobiješ 6, kupiš 10, dobiješ 13, naravno. Da, sve to je ovdje na kasi na blagajni. Počela je utakmica, sad će vidite sve što kako oni igraju. Ovdje u mene, u Lučici. Da. Kratko dušo, senzacija. Da, polazite samo, sedi lepo u stolici. Odi kiću sam. Može. Vozio se. Da. U svakoj vožnji, biramo u svakoj vožnji, nagrađujemo naravno. Atrakcija, senzacija. Kako je to borba? Ej, za malo. Bravo, momci, svaka čast. Samo se jačila malo jače, dobila, naravno pobedila. I dalje, naravno, nagrađujemo. Da, hajmo vidimo sad ko nije dobije. Specijalna brojna, specijalna nagrada. Da, u ovoj kombinaciji broj 15, bravo, broj 15, ide dalje. Nema sve što ima u Vašaru, u gradu, ovdje. Šteta, manji prostor, ali vredilo da se održava. Sad ću vam pokažem još nešto što ima. Goran. Samo uhvati ritam. Evo ga, mali ring za malu decu. Evo ovdje se kupuje hrana kod neku ogradnelu. Da, može, samo ljudi, hvataj ritam. Do palačinke, pljeskavice i tako dalje. Evo ovdje se predaje kokice. 52 smrde kao da su 56. Ušto ovdje super, napolje. Da, sledi novo vožnja. Veoma je dobro. Ajmo sad, pa ko voli, nek izvoli. Da, zase uzete, zase. Ovdje je baš prelepo danas, uveče.
stariji od 90 godina mogu da se voze samo uz prisustvo oba roditelja, naravno. Kako mogu da se voze onih od 90 godina sa prisustvom roditelja, nije mi jasno. Jer oni koji imaju 90 godina ne mogu da se voze na ringšpili koji su za djecu. O Bože, šta će svi ovi Romi da kažu za ovo večer. Evo još da gledate ovaj fudbal kako kod mene igraju. Evo uživajte dok gledate ovaj klip i video. Bueno. Super. Fudbal. Samo sedi lepo. Valjda vam se sviđa kako kod mene igraju mali fudbali. Ali nemam pojma ko igra. Evo da vidim šta se dešava. I da vidite i vi. Možda će pani neki gol. Evo sad ko će dobiti, ko će pobediti. Ali gol nije pao. Ko dalje, mali, čuvaj dalje, mali, čuvaj dalje. Bravo, bravo, Batko. Da, ide dalje u finale. Dalje, nagrađujemo. Senzacija, atrakcija. Da. Nešto komentar kaže. Sponzori su još. Ali nije važno. Ovo su generalnog sponzora Pekareci Pekarnica. Pani Žudan. Policija Evropskovarija Ponadam. Oh my god. Bili Petra i Lučića. A potojke sreće Ponadam. Autoservis Srđana Bratska Lučića. Autoservis Bratska Nikolić Lučića. Autosar Požarek. Nešto u vezi ovoga malo fudbala. Podao gol. Tako dalje. Ste vidjeli gol? Kakav dao? Evo još jedno golova, strelac. Jedan dao gol. A pitam se ko je? Strelac Ivanović. U toku 10 minut igre, 2-0 za timu Autosar. Trenutno je aut. Može sada padne gol.
vožnji naravno nagrađujemo. Pa daj. Evo ga ponovo. Ponovo da to. Minut 11. Da, može, još ko voli, još ko želi, može, izvolite. Ko kupi 5, dobije 6, ko kupi 10, naravno dobije 13. I u svakoj vožnji biramo, u svakoj vožnji naravno nagrađujemo. Pusto dobra muzika. Ovde u veče. Prelepo je danas. Baš. I to je to za sada od mene. A vi lajkujte, subscribeujte i komentarišite ovaj video. A mi se vidimo. Ja vas mnogo volim. Samo hvataj ritam, hvataj ritam. Ćao.